Prvo čestitke za oba tima i za kolegu koji je bio veoma hrabar. Vidjeli ste da nijednom nije odstupao svojih principa, to je da igra od noge od golmana, što mi se mnogo sviđa, veoma hrabar potez i ovo je najteži naš protivnik. Vidjeli ste u prvom poluvremenu da smo imali dosta poteškoća i smo praktično htjeli sve kroz sredinu. U drugo poluvremenu smo se dogovorili da neke stvari korigujemo, htjeli smo gol, posle njega izuzetno važno drugi gol i posle praktički bilo sve rešeno. Još jednom velika zahvalnost mojim igračima Voždovca, jedna od najmlađih ekipa, veliki potencijal na čelu sa njihovim trenerom i na kraju da se zahvalim ovoj divnoj publici, sve ih je više i više, to je ono što nas raduje. U poslednje vreme 508 minuta Partizan je bez primljenog gola. Dotegli ste odbranu, kako vam to zvuči i da li je to zalog za budućnost? Znate kako, dobro je kad ne primite gol, ali ne razmišljam o tome da li je 52 minuta, 306, 42, gleda se na kraju, se gleda rezultat i ti po znacima navodi u nizu, nije u nizu, golovi, nisu golovi, na kraju se sve svodi ko je prvi prešao cilj, ko je prvi krenuo. I samo kratko, kažete za svaku utakmicu da je finale, sledi novo finale, čini mi se, u sredu u Kupu Srbije. Tako je, to je ubedljivo najteža utakmica iz mnogo razloga, zato što u prošlosti i kada sam ja igrao, igrači pre mene gubili smo, zato što smo ušli veoma, kako da kažem, raslabljeni utakmicu i to uvek može da košta. Tako da ova utakmica je već prošlost, jedinstvo u Kupu. Pa moj utisak da jeste, da bi dobili nešto malo više na ovakvom gostovanju, pojedini igrači moraju da uzmu više odgovornosti. Prosto mora više, svi mi moramo da uzmemo više odgovornosti. Kad treba. A ne da se uzima odgovornost u situacijama kad je apsolutno besmisleno. Ali to je neko iskustvo, nadam se da ćemo naučiti. Žao mi je što svaku školu umjesto učimo godinu dana, hipotetički mi učimo 4 godine. A može da se nauči za godinu dana. Nadam se da će početi brže da učim. Poznati ste kao neko ko se ne libi mnogo toga da kaže, recite mi sa mladim igračima, izuzetno mladim igračima, koliko je teško doći do te odgovornosti u odsudnim momentima? Znate kako, ja imam sina koji ima 6,5 godina, on je jako odgovoran. Imam ćerku koja je malo mlađa, ona je neodgovorna. A moj sin sa 6,5 je jako odgovoran. Tako da to nije do godine, to je do karaktera, to je do svesti. A mogu da budu svesni i sa 18 godina, ne vidim tu sporno ništa u godinama. Da li je to onda i konačna poruka, princip u igri se ne menja, samo je u glavi ono ključno? Princip se sigurno neće menjati, samo moramo da radimo stvari bolje nego što smo ih radili večeras, pogotovo drugo poluvreme. Hvala vam i puno sreće i vama i vašoj ekipi. Hvala vam.